pomažu Bog dobri ljudi. 13. maj 2024. godina, spoljna temperatura 23 stepena. Danas je pobusani ponedeljak. Evo, okrećem kameru da počnemo sa reklamom udruženja i idemo. Da uzmemo žito u kuglicama i savski kolač koji nam je donirala pekara Leone. Dobar dan! Kako je? A, tako treba. Baš jedan gospodin koji ima kanal GSP i prati ove moje objave, komentarisao da je lepo da se komšije javljaju jedni drugima. Pravda vam kažem, jeste, ima pravo. To je lepo jer ljudi su se otuđili. E sad da vidimo koliko nam treba. Dobar, da. Dobar dan, komšinice. Jel idete autobusom? Evo ljudi, lepo je. Lepo je vreme.